Odred izviđača Mlava iz Petrovca na Mlavi svojim aktivnostima i zalaganjima trudi se da mališane odvoji od interneta i pokažu im da mogu i na drugi način da se druže i zabave. U subotu 16. januara počinju sa svojim aktivnostima. U prilogu koji sledi pogledajte šta su osmislili za prvi izviđački sastanak. Zima, zima je, pa šta je? Prvi sneg, nova godina, sa nama su članovi odreda izviđača Petrovca na Mlavi. Kako počinjete radno novu godinu? Pa evo, u subotu 16.1.2021. godine održava se ilegalac po gradu, gde će sva deca koji su izviđači, ali slobodno mogu dođu i deca koji nisu izviđači, želili bi da budu, gde će imati šetnju po gradu, gde će obavljati razne zadatke, imati razne iznenađenja. Kakvi su to zadaci koje će maleni izviđači imati tokom akcije koju sprovodite? Pa to je jedan od tradicionalnih izviđačkih ilegalaca, to jest ta šetnja po gradu, gde će oni po nekim određenim bazama imati neke zadatke i to neko malo iznenađenje koje smo im pripremili. I jedan od glavnih zadataka za sve naše izviđače standardne jeste da povedu druga ili drugaricu koji nisu izviđači, želeli bi da budu, ili nekog izviđača koji ipak odlučio da prekine druženje sa nama. Da li u vašem odredu ima samo te male dece koje su školskog uzrasta ili ima i onih nešto mlađih? Pa nekako od sedme godine ipak može da se počne sa izviđačima, šeste, sedme, to je polaska u prvi razred, zato što je to već vreme kad oni možda i mogu da se osamostale i da budu bez roditelja na nekoliko dana. Koliko ste vi već vremena u odredu? Sada će biti 4 godine. Meni je ovo 2021. godina, evo 9. I kako ste se odlučili vas dvoje da dođete u izviđače? Šta je to što vas je privuklo? Pa možda to društvo i te sve radnje što učimo, što nigde ne učimo drugde nego samo na izviđačima i nigde drugde ne bismo naučili. I najviše to društvo, to odlazak recimo od roditelja na 5 dana u Ždrelo. Kako je taj odlazak, odvajanje od roditelja od kuće izgledao na početku, a kako izgleda sada? Pa na početku je, ne znam da li je bilo strašno, pošto već sam bio 6. i 7. razred kada sam išao na ekskurzije i već odvajao se od roditelja i nije bilo toliko strašno. A ti? Pa bila sam 2. i 3. razred osnovne škole, to je već možda i bilo strašno, ali posle nekih dan i po sam se ja toliko navikla da sam zaboravljala da se javlja moj mami. I kako izgleda jedan dan kada odete tako na to neko kampovanje ili kako se to već zove kod vas? Pa ceo dan je ispunjen aktivnostima gde prosto deca nemaju vremena da se javljaju roditeljima i puno je zabave i kroz neku zabavu ih u stvari učimo nekim novim stvarima i trudimo se da predavanja ne budu suvoparna, da oni konstantno imaju neku akciju i da to sve bude lepo složeno. Proći će i ovaj vikend i šta se planira u odredu za neki naredni period? Pa, obično planira se kao i svake godine naša biciklijada u junu, zatim vožnja kanuima po Mlavi, to je isto kao tradicionalna aktivnost. Sada zimovanja zbog trenutne situacije neće biti, ali nadamo se da će biti tabor u avgustu. Također planiramo i prolećno i jesenje razigravanje u aprilu i septembru, gde će deca koji su izviđači ali koji nisu izviđači da imaju kao takmičenje sa raznim igricama, posebno izviđačkim, gde će naučiti i to ćemo koristiti kao još jednu veliku promociju izviđača u našem gradu. Da li se s vremenom broj mališana povećava koji vam se priključuju? Pa može se reći da da, možda je tu najveći broj ovih mlađih, to je poletaraca od 1. do 4. razreda, ali naravno tu su i ovi i osnovci starijih razreda i naravno srednjoškolci. Svi oni koji budu videli ovaj naš prilog, ako budu poželili da vam se priključe, kome mogu da se jave i šta je to, koje uslove u stvari treba da ispune da bi vam se pridružili? Pa jednostavno samo treba da dođu deca od 1. do 4. razreda na parkingu iza stare škole u vreme, to je 11 časova, a deca od 5. do 8. razreda u 15 časova. Da povedu naravno, kao što sam rekla, druga i drugaricu, masku, jer ilegalac organizujemo u manjim grupama, poštujući naravno sve mere, i da ponesu dobro raspoloženje.